Vozač čije telo samostalno proizvodi alkohol oslobođen je optužbi za vožnju u pijanom stanju na sudu u Belgiji. Ustanovljeno je da on ima takozvani ABS sindrom. Šta je to? Kako se proverava da li imamo taj sindrom? Gost jutra je Radomir Kovačević, toksikolog. Hvala vam, profesorka, još jednom. Sad ne znam da li jagode mogu da utiču na to da se ovakav sindrom pojavi kod nas, ali sve ćete nam to vi, doktore, objasniti. Hajde da čujemo šta je taj ABS sindrom. Mogu da naprave mnogo goru stvar nego što je ovaj sindrom. Mm-hmm. Ali ne naše srpske, ne domaće. Sve jagode. Nije samo to GMO, nego to su pesticidi koji kontaminiraju sve, a naši seljaci prskaju što više i ne mere. Niti znaju šta je vreme karence, koliko traje ta ekspozicija. Da, ali sad smo pričali profesore sa profesorkom baš na tu temu i rekli smo kako to sve može da se uradi na bezbedan način. O kakvom sindromu se radi? Hajde, pošto imamo malo vremena da se baziramo baš na ovu priču koja nam je sad u fokusu. Ja sam video, kad ste me pozvali da gostujem kod vas, video sam o čemu se radi u Belgiji. S obzirom da sam ja toksikolog, pa sam sve vreme bio angažovan upravo na raznim temama, držao sam se raznoraznih predavanja, pisao razne kriterijume, ne samo stručne naučne radove, i ovako nešto mi nikada nije palo na pamet, a ovo jeste veoma ozbiljna stvar i ovde moramo odmah da istaknemo dva aspekta. Prvo taj kliničko-toksikološki, drugo pravni aspekt. Svaka čast tom sudiji u Belgiji koja je to doveo do kraja i da je oslobodio tog čoveka. Ali prvo moramo da razjasnimo šta je taj ABS sindrom. To su inicijali od auto Breveri sindroma, to je engleska nomenklatura u suštini, tako da li to postoji? Postoji da organizam stvara alkohol. Tako da ono odakle mora da se krene. Da postoji ta flora, takozvana bakterijska, u digestivnom traktu. Ali za svaku toksikologiju, za medicinu, ključni organi su jetra i pankreas. Kada dođe do insuficijencije, do propadanja određenih funkcija, onda ostaje hrana slobodna. Inače, jedan i drugi organ imaju izvodne kanale jer stvaraju te enzime da bi došlo do varenja hrane na pravilan način i onda daju taj zajednički ductus holedocus communis i to se uliva u 12-palačno creva. Međutim, ukoliko nema tih enzima, hrana koja se unese u organizam, samo tri osnovna, to znaju i đaci u osnovnoj školi, vida hrane su masti, belančevine i ugljeni hidrati. Najlakše se vare ugljeni hidrati, to su šećere. I kada uđu u organizam, a nema dovoljno tih enzima, onda mora da se, s obzirom da je to medijum, zato se i želuda zove burag. Dođe do fermentacije šećera. Jeste, dođe do... Da li je moguće da dođe? Ne da je moguće, nego neminovno je da dođe do fermentacije šećera i ovo što je apostrofirano da organizam produkuje alkohol. To jeste tačno. Šta to znači? Da čovek postaje pijan iako nije pio ništa? Pa dobro, sve zavisi od količine, jer sada nećemo da pričamo o metil alkohola koji ima jedan C, jedan ugljenikov atom, do neki C18 alkohola višega reda, ali moramo da pomenemo C2. To znači etil alkohol, etil alkohol, koji se stvara, da li je to moguće? Ne da je to moguće, nego to je neminovno i zato se ovaj sindrom, to mali broj lekara, šta više smo ga i mi toksikolozi zanemarivali, ali postoje ta mogućnost. Da, ali bez značaja je to. Tako da, kada uđe šećer, jer kako nastaju ta alkoholna pića? Uvek od raznih voćaka, šljiva, grožđa, pa se onda napravi fermentacija i onda dođe do produkcije. Nije to samo substitucija, nije to samo konverzija šećera u alkohol, nego bitno je vrenje, bitan je hemijski, tehnološki proces. U ovom slučaju, kada se ubaci hrana u organizam,
Uvek, nikada ne ide to monokomponentno, nego uvek postoje i masti i celuloza, belančevine i na kraju krajeva ugljeni hidrati. Zašto deci dajemo čokolade? Zašto svaka žena kada te me zabolela glava pa moram da uzmem jednu čokoladicu, jedan šećer, eto. Tako da, ovo šta se dešava u organizmu, čim uđe na kraju krajeva hrana, ako nema dovoljno kod pojedinih stanja, primjera radi pankreas, kada dođe do insuficijencije, onda šta se razvija? Dijabetes. Kad je jetra u pitanju, svi apostrofiraju tu cirozu. Međutim, cirozu uvek su vezivali kod nas za alkohol. Međutim, Francuzi su prvi, to je takozvana Lenekova ciroza, zato što se videla na kraju krajeva kod dece koje se rađaju, znači kao urođena bolest, nije to samo genetička stvar, nego to je, ja apostrofiram ono što je bitno, to je taj metabolizam, šta se dešava u organizmu kada hrana uđe i da li je moguće da se stvori. Apsolutno je moguće. Da, a da li za prisustvo ovog simptoma postoji genetska predispozicija ovog zapravo sindroma? Pa sve je genetika, kako da ne. Koliko je čest taj sindrom? Veoma je redak sindrom, međutim, ono što treba da se kaže, da je moguće na kraju krajeva kod svih ljudi, kod kojih je na kraju krajeva ispala funkcija pankreasa i jetre, centralna laboratorija organizma jetre i kod dijabetesa, ali specijalno kod jetre. Ne samo kod ciroze, nego razni sindrom. I kada nema tih enzima koji treba da razlože i da razgrade svaku hranu koja uđe u organizam, onda se razvijaju drugi procesi. Ja uvek apostrofiram jetru, jer primjera radi, jetra mora da učestvuje u razgradnji hrane i u detoksikaciji svake sve do ugljen dioksida i vode. Ali ponekada dođe do inverzije, pa se po mehanizmu letalne sinteze od originalne supstance koja uđe u organizam stvori jedinjenje, taj metabolit koji je 1000 puta toksičniji od samog originalnog odjedinjenja. Vi ste imali malo pre koleginicu koja je govorila, shvatio sam o pesticidima, ne o jagodama u onom nutritivnom smislu, nego o ovom toksičnom i štetnom smislu. Kao primjer se navodi upravo u nauci svetskoj atrazin. To je jedan od pesticida koji se nalazi svuda oko nas. Ovdje samo hoću da istaknem da nije to inverzija procesa, nego sve to postoji u organizmu. Tako da je moguće da organizam produkuje, da stvori određenu količinu alkohola. I kada se stvori alkohol, on vrlo brzo prelazi, on ulazi u apsorpciju mnogo brže nego proteini, nego celuloza, nego sve druge vrste namirnica. Tako da on sada, ovo što vi slikovito pitate, da li je čovjek onda kada pojede jednu tortu, da li je pijan? Pijan, da. Nije baš pijan, zato što je to minimalna količina. Jer taj šećer, on nije slobodan, nego se nalazi u vidu kompleksnih odelenja, jedinjenja u sklopu kompletne hrane i to je samo jedna minimalna količina i to je dobro poznato. Poznat je sindrom, eto. Mali broj lekara, nažalost, ga poznaje ne samo u Srbiji, nego svuda u svetu, ali najvažnija stvar je dokazati to organizmu. E, za to je potrebna oprema. I zato služe savremeni aparati tipa hromatografa ili atomskih apsorpcionih spektrofotometara ili pak nekih drugih aparata. I ono što je taj pravni aspekt sada, kakva je moguća detekcija ono na ulicama, na putevima, gde je ono što je ZOPS, znači što je Zakon o bezbednosti u saobraćaju, da li je moguće to da uhvati? Moguće, ali je i ono što sada moram da istaknem, šta je u toj legislativi bitno? Prisustvo alkohola u organizmu dokazano objektivnim metodama. To je analiza krvi ili mokreće. Ni u kom slučaju one metode
ti detektori koji idu... Alkotest. Jeste, alkotest koji ide sa eksulfacijom. Inhalacija je nešto drugo. Eto, ovo što ste vi naveli, taj primjer, briljantan je primjer, s tim što je tamo komplikovala stvar da je taj čovjek radio u industriju u pivari. To znači da je on morao da bude sumnjiva. To je samo komplikovalo tom sudi. Sudi svaka čast. Ali sada vidite, ono što je bitno sada, treba dokazati da li je taj alkohol koji je detektovan, aparati mogu. Jer evo vidite šta sada može ta detekcija da uradi, prisustvo kafe u organizmu koju smo konzumirali pre 6 mjeseci. Hvala vam što ste bili sad, ali treba dokazati upravo da li je ovo alkohol koji je endogeno proizveden u organizmu, jer ta fermentacija, to su bakterije, mi smo prepuni tih bakterija, one mogu da naprave tako. Hvala, doktore. Zbog toga smo vas zvali da kažete da li je ovaj slučaj uopšte moguće da nam protumačite. Hvala što ste nam pomogli da bolje shvatimo.